Ja moram da kažem da smo mi kao škola uvek u skladu sa novinama, što se tiče nastave i svih delatnosti koje škola može da verifikuje i da obavlja. Mi imamo jednosmenski obogaćen rad već 3 godine u izdvojenom odeljenju u Temskoj, koji podrazumeva jedan viši nivo edukacije učenika shodno njihovim interesovanjima. Oni ostaju posle nastave skoro svakog dana i slušaju neke predmete, odnosno to su slobodne aktivnosti za koje su se sami opredelili. Onda imamo verifikovano funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih i sad je ostalo da verifikujemo i predškolski pripremni program. Čekamo verifikaciju od strane ministarstva, predali smo još 25. novembra na vreme i ova škola je nekada imala predškolski pripremni program. Ja sam, recimo, moja generacija je pohađala zabavište u ovoj školi, u prostorijama ove škole. Mogu da kažem da imamo idealne uslove za pohađanje i za organizaciju takvog vida nastave, jer imamo poseban ulaz, imamo poseban mokri čvor, možemo čak skroz da odvojimo jedan deo da bude pripremni predškolski program, da skroz nema veze sa osnovnim obrazovanjem. Značiće u svakom pogledu. Deca će ovde moći da se adaptiraju na jedan vid discipline i organizacije rada koji je sličan školi. Adaptiraće se i na školu, na uslove u školi, na društvo. Jednostavno neće biti raštrkani. I, kažem vam, imamo sve uslove što se tiče organizacije, imamo lep parking, roditelji neće imati problema oko stavljanja i preuzimanja svoje dece.